a to je izložba naših najpoznatijih, najvećih, najboljih, da li postoji još neki epitet, karikaturista, gospodina Koraksića i gospodina Petričića. Ono što je važno, imamo veliko zadovoljstvo da Koraksa i Petričića po drugi put zajedno ugostimo u Šapcu. Nedavno su bili pre možda mesec dana istog naši gosti, tako da im se svidelo, a i ovaj duh slobode izgleda malo je počeo da dopire i do Beograda, čini nam se. Pa ih češće vidimo nego što bi možda i oni hteli da budu ovde, zar ne? Ali na samom početku želeo bih samo da pozdovem i mog kolegu Igora Brakusa, koji će da pomogne da radimo zajedno ovaj večerašnji nastup. Inače, Igore, rekli su da smo nas dvojica u jednim novinama uigrani tandem. To ćemo videti pošto nam je ovo prvi put da zajedno radimo. Pa ćemo videti kako se to dešava. A kao što i red nalaže, u stvari, Igore, imaš ti nešto da poručiš? Čuje se. Dok Neša Kulačin bude ovo stavio da to radi kako treba, ja ću vas pozdraviti u ime Novog optimizma. Hvala vam svima puno što ste došli večeras ovde u Šabac, slobodan grad! I kao što red nalaže, pozvaću gradonačelnika Šapca Nebojšu Zelenovića, domaćina našeg, da vas pozdravi i da ovu izložbu, prvu izložbu novijoj istoriji ovakvog tipa, jel se slažeš sa mnom? Apsolutno se slažem, Nenade. Dakle, gospodin Zelenović, molim vas, veliki pozdrav. Hvala lepo. Poštovani Šapčani i poštovani gosti, zaista mi je velika čast, evo, da ja mogu da otvorim ovu izložbu koja je prvi put na ovaj način organizovana u Šapcu, ali otprilike da nigde drugde u Srbiji ne može da se organizuje. To vam samo govori o tome u kakvoj Srbiji mi živimo danas. Nama je u Šapcu jako važna sloboda i mislim da je to jedna od najvažnijih tema koja je to baš na našu, odnosno nesreću svih nas, tema o kojoj treba da pričamo u 21. veku u Srbiji. Prosto poražavajuće. Ali takav život mi živimo danas u Srbiji i treba da pričamo o tome. Ja verujem da slobodni ljudi, kada slobodno odlučuju, su nepobedivi. I tako je u Šapcu. Ljudi, sloboda je takođe i tema tolerancije. Mi poštujemo u Šapcu pravo ljudi na različitosti. I to je moguće. Bez slobode nema ni ekonomije i nema boljih života. I to je sve moguće. I ako je moguće u Šapcu, onda siguran sam da je moguće u celoj Srbiji. Zato vas molim da pričamo o tome jer je to moguće u celoj Srbiji. Moguće je živeti dobro i pristojno ako su slobodni ljudi u slobodnim mestima u kojima žive. Otvaram ovu izložbu i dajem priliku svim dobronamere ljudima da govore slobodno u gradu Šapcu. Hvala. Ne radi nam jedan mikrofon, čisto ako može da se popravi da bi posle gosti mogli da rade. Inače, ja pretpostavljam da se vi sećate da je jedan od glavnih likova ovih karikatura rekao da u Srbiji živi određeni broj kretena, idiota i tako dalje. Pa drago mi je da vam kažem da izgleda u Šapcu živi najveći broj nas kretena. Kulačin, koji normalan grad izdvaja 7% za kulturu? Pa upravo o tome govorim. A o kulturi ćemo pričati u četvrtak. Molim vas, pošto svet jednostavno, da bi neko uspeo, da bi narod išao dalje, da bi država krupnim koracima išla napred, ona mora da se osloni na mlađe snage, pa iz ovog tandema ću pozvati mladića na kome ostaje ova priča, Dušan Petričić. Dušan, izvolite. Evo ovde. Politički karikaturista prisutan poslednjih nekoliko decenija na stranicama najznačajnijih novina i časopisa na ovim prostorima. Od 1969. do 1993. radio je kao karikaturista u beogradskim večernim novostima, a od 1993. redovno sarađuje sa nekoliko vodećih severnoameričkih novina: The New York Times, The Wall Street Journal, The Toronto Star, Scientific American. Kao koautor ili ilustrator kreirao je preko 30 knjiga za decu koje su objavljene na prostorima bivše Jugoslavije ili Severne Amerike. Dobro.
Dušane, kako je to biti u Šapcu i izlagati sa Koraksom? Brata Gajta. No. Šta je, sigurno, sigurno. Kako je izlagati, izlagati sa Koraksom? Ja sam tu negde rekao, ovo nije standardan oblik izložbe, ovo je jedna druga vrsta manifestacije. Počeli smo da izlažemo na trgovima. Mislim da će nas od sad pa nadalje sve više i sve češće bivati na trgovima. Što nas karikaturista, što vas građana, jer okolnosti i vreme očigledno nas teraju na to. Sledeće pitanje. Ja šta treba, pričam bez pitanja ili... Ne, ne, u redu. No, lepo je krenuo. Teo sam samo da se osvrnem na ovih 7% koje sam čuo. To je zaista tačan podatak. Da, jeste. To je sjajan podatak i ovaj, moguće, da li je tih 7% nastalo kao odluka da se toliko izdvaja za kulturu onog trenutka kada ste shvatili, kada su Šapčani shvatili da je Šabac jedini ili jedan od retkih slobodnih gradova u Srbiji, ili 7% postoji od ranije? Zato što sam teo da povežem pa da kažem da ako postoji od ranije, to je samo jedan od divnih dokaza kako se postoje slobodan preko kulture i preko izdvajanja za kulturu. Od ranije, od ranije. Da to, da, da. No, naravno, da. Konsenzusom smo se dogovorili da je od ranije. 3-0. 3-0. Dobro. I da sada pozovemo maestra. Dakle, nakon što Dušan bude seo, maestra koji sa Dušanom Petričićem večeras ovde i odlučio da sa vama podeli svoje karikature. Bard karikature, Predrag Koraksić Koraks. Da ne bi čitali tu, imamo ovde video Bimpa. Jest. Jest, da se ne mučimo. Evo, stiže mikrofončić, samo da se smestite udobno, slobodno, evo, može odmah. Pa može, ali ne mora. Pa dobro, evo, stajaću. Korakse, kako je to izlagati sa Petričićem? Originalno pitanje. Pa sjajno. Mislim, mi smo dugo godina prijatelji, mislim, možda... Ja poznajem Petrića kada je bio mali. Tako da smo mi smo Zemunci, znate, mislim, ja sam odrastao u Zemunu, a Duško je rođen u Zemunu, ja sam od 41. godine u Zemunu, imao sam 8 godina tada. I eto, mislim, završio sam Zemunsku gimnaziju kao i Dušan Petričić i mi smo dugo... Kao i Vučić, je li tako? Pa ne, Vučić je završio u Novom na Novom Beogradu. Ne, u Zemunu, Zemunsku gimnaziju, završio odsek za lektora i kolektora. Zemunska gimnazija, Zemunska gimnazija. Ne znam da li ima takav sektor. Išli ste u istu gimnaziju. Može biti, ali nismo imali iste profesora, sigurno. To garantovano. E sada, ja ne znam koliko vi znate da je Koraks je rekao jednu fenomenalnu stvar nekoliko puta, između ostalog, rekao je to i ovde u Šapcu kad je bio gost u emisiji Dobar loš zao, a to je da je siguran da će veoma brzo dočekati kraj ovog režima. Jel se promenilo nešto od juna do jula? Pa ne znam, mislim, ovo ide prema svom, kako da kažem, to je kulminacija gluposti. Kako idu dani, sve imamo više i više materijala da se ovaj, i ja i Duško bavimo ovim likovima koje nam... Znate šta, ja ovako kad se setim, recimo, šta ja znam, bio sam gimnazijalac tada, da li se vi sećate da jedno vreme su skakavci napali Šumadiju i to su bili, ovaj, zvali su se gubari. U dva navrata. Evo, ja prosto osjećam, mislim, oni su, gubavci su, odnosno, ovaj, gubari, oni su ošišali, bili potpuno, oni su pojeli i lišće. Ja tako zamišljam ovu ovaj, poziciju, da kažem, ovu vlast. Ona me podseća na to. I mislim, jedini, mislim, način, ne sviđa mi se ovo kako radi ova opozicija,
i kako pravi ove razne ovaj kombinacije i sa kim se sve udružuje. Ovaj, ja sam napravio jednu karikaturu, to mogli ste juče da vidite, žao mi je što nije mogla ovde da stigne jer je ovaj, napravljena tek nedavno. To je ona karikatura kada babe i žabe igraju zajedno, svi zajedno, i tu je i Jeremić, tu je i Đilas, tu je jedna žaba, pa onda baba i tako dalje. Svi su zajedno u kolu i ne sviđa mi se to. Ja mislim da će im se takve koalicije olupati u glavu, jer ovo, kako da kažem, ovo biračko telo, opozicijono biračko telo je vrlo osetljivo. I tako se desilo recimo i Raduloviću. I Radulović je bio sjajno počeo i kad je počeo da pravi te kombinacije, naravno da mu je odmah opao rating. Eto, ja mislim da će se i, nisam, ne volim da budem baba Vanga i da proričem, ali mislim da će mi se ovakve koalicije lupati o glavu. Evo dokaza da smo demokratski grad, je li tako? Naravno. Čujemo i ove disonantne tonovi, to iz usta jednog Koraksa. Molim vas, veliki aplauz. Petričić, Koraks, večeras domaćini. Igore, samo molim te, imam obavezu da pitam Koraksa jedno veoma bitno i važno pitanje, već mesec dana tu dilemu imamo, nikako je nismo razrešili, a pokušali smo da je razrešimo kad ste nam bili gosti u junu mesecu. Sećate se kad je Ana Brnabić bila u Beču i sastala se sa premijerom Sebastianom. Sećate se? Pa dobro, to su malo pornografske varijante, mislim. Pa da li se kaže sa om ili da... Ne, nećemo, dobro. Gospodin Koraks. Petričić Koraks, neverovatan duo. Kome kormilar nije ni potreban, oni sve sami rade ljudi, uostalom svi mi koji svih ovih godina pratimo njihov rad, znamo dobro koliko su toga uradili za zemlju u kojoj živimo. Još jedan čovek je zaista uradio fenomenalnu stvar u svom životu i to mnogo njih. U pitanju je za mene jedan ingeniozan filmski reditelj, čovek čiji ceo opus znam osim filma koji mi je pomenuo malo pre, a zove se, ukoliko sam dobro zapamtio, Život i ozdravljenje Bude Brakusa. Neverovatno, pitao me je li ti je to pradeda? Jo, rekao, nisam stvarno znao, Želimire, da ste vi snimili i taj film. Molim vas, pozdravite velikim aplauzom Želimira Žilnika! Želimire, dobrodošli u Šabac. Bolje vas našao. Pa ovako, prve impresije, evo neki ljudi su se ovde skupili u nekom gradu, pričamo o karikaturama Koraksa i Petričića, nešto tu malo smo protiv vlasti, je li to moguće uopšte? Pa znate šta, ono što sam ja video na ovim karikaturama, a i u publikacijama ovde, to je zapravo nešto što manje više svaki normalan čovek u ovoj našoj zemlji će pogledati ne samo sa smehom, razumevanjem, nego i sa totalnim odobravanjem, jer tako pregnantno, tako precizno, tako direktno i toliko ujedno sa jednim zastrašujućim humorom ova dva velikana nam faktički prave možda najautentičniji dnevnik o tim o tom blatu kroz koji se trenutno kroz koji trenutno politički vrh naše zemlje gazi. Tako da kad kažete, kad vidimo ovaj skup ovde i kad mi kažemo ovo je kao jedan neobično redak, slobodan grad u Srbiji, to je neobično, to je neobično. Kako smo mi tako spremni da tu svoju slobodu s jedne strane i neku vrstu gledanja otvorenih očiju jednostavno zaboravimo i predamo drugima. Sećam se i ja nekog događaja kad sam bio 15-16 godina i išao sam pored Dunava gde je duvao užasan vetar
i srećem jednog profesora univerziteta Novosadskog, koji inače bio poznati frazer i tako dalje, i on ide prema meni i kaže: Želimire, šta da radimo? Ovaj vetar, ja ću se ugušiti, gotovo je. A ja mu kažem: profesore, samo okrenite leđa. Razumeš? I on je okrenuo leđa, kaže: hvala ti, može da se diše. Kako tako da smo budale, da ne uspemo, da prosto od ovog smrada koji nam je zapahnuo lice, da se okrenemo i na neki način da kažemo: ljudi, znamo gde smo i mislim, daj da se iz toga izbavljamo. A inače, kad si pomenuo, verovatno tvog pradedu ili čukundedu, Buda Brahusa, to je jedan moment iz 1978. i 79. Vi sad znate kako smo umeđu vremenu, naročito od takozvanog vremena tranzicije, mi imali čitavu seriju, ne samo umetničke produkcije i knjiga, nego i seriju državnih ogromnih ulaganja da se na neki način može slobodno da govori o Prvom svetskom ratu i ratnicima iz Prvog svetskog rata. A ja sam, dakle, 77. godine, lutajući po Vojvodini i praveći dokumentarne filmove, video da u Vojvodini neka sela su naseljena baš tim dobrovoljcima iz Prvog svetskog rata na zemlji koju im je kralj Aleksandar dao zbog toga što su došli ovde da ratuju. I između ostalog sretnim Buda Brakusa od 86 godina, on kaže: znaš li ti šta engleski? A rekao: što? Pa kaže: ja sam bio u Americi. I kaže: onda je došao Pupin sa guslarom i rekao: Austrija je zaratila protiv Srbije. I onda smo se mi skupili i krenuli, skupilo se 5000 nas, ali nismo mogli direktno da krenemo prema Srbiji, zato što je Amerika bila neutralna, pa smo išli ilegalno do Kanade, mi smo bili drvoseče, tamo smo ušli u engleski brod koji je bio protiv Nemačke i Austrije, mislim, i prevezili su nas i mi smo došli, razume se, tu negde preko Grčke i došli smo na Solunski front i pobedili smo. I sad ja kažem, to je fantastična priča, kako ćemo mi to da napravimo? To su bila stara vremena kad nisu bile te kamere elektronske i telefoni i tako dalje, nego filmske kamere. I ja odem na Novosadsku televiziju, gde je bio jedan urednik Sveta Jovanov, drugi urednik Pera Zubelc, treći urednik Laslo Vegel. Ja njih skupim i kažem: našao sam neke solunske borce, fenomenalne i tako dalje. Šta vi mislim i to snimu? Kažu: kako da ne, to je fantastična priča. I mi smo napravili tu priču, Bolest i ozdravljenje Bude Brakusa, tako da sve te laži, kako, ne znam ja, nije se moglo govoriti i tako dalje, kogod je imao i ole hrabrosti s jedne strane i kogod je ušlo, to nije bio neki veliki rizik, to je išlo, u to vreme su ti programi, takozvani dramski, išli po celoj Jugoslaviji, tako da su tog Budu Brakusa videli od Makedonije do Slovenije i fantastično ga hvalili. Dakle, to je to, ja mislim da nama prosto vlada neki dogmatski, ne samo dogmatska vlast, nego neki suludi strah gde ne ulazimo ni u neke najmanje rizike. E sad, jedna scena iz tog filma je snimljena u vašem gradu, jer ja sam te čiče pitao, pa dobro... Evo, Brakus tu suza već polako malo. Pa rekao, ljudi, ajde, šta vas najviše interesuje, gde bi mogli da idemo da snimamo, pa kaže, znaš šta, mi volimo da idemo po vašarima, ovde je bio neki vašar, razumeš, i mi smo tu došli na Šabački vašar i snimili fantastične scene, jer Šabački vašar je u to vreme bio u stvari jedna od retkih tih mesta gde su svi koji su imali privatne inicijative od ovih koji su držali cirkuse, koji su držali ringišpile, pa do ovi koji su proizvodili privatnu robu, oni su dolazili i prodavali, i to je takođe bio jedno malo ostrvo slobode. Dakle, mislim, vi zadržavate taj kontinuitet, bravo.
Želimir Žilnik. Kakva navala, Petričić, Koraks, Žilnik. Imamo ovdje ceo, pa malte ne, fudbalski tim. Sad idemo na halfove. Hoćemo na sredinu terena. Na sredinu terena, ajde, da. Ajde, lagano. Sredinu terena predvodi niko drugi nego dvostruki dobitnik Ninove nagrade, gospodin Velikić. Dragan Velikić. Kome čestitamo izlazak nove knjige. Apsolutno, da. Evo, može, evo. A može? Pa zato sam rekao, evo. Važno je šta ćete vi da kažete. Dobro. Nisam čuo šta ste, pre svega dobroveče svima u Slobodnom gradu Šapcu, za koji se ja vezam pre svega zato što moja majka je iz ovog kraja. Kada čujete Koraks i Petričić, šta vam je prva asocijacija? Da li kažete sebi kako ja moram napišeti, oni jednu karikaturu i objasni sve? To mi nije, mislim, nisam o tome razmišljao, ali ja mislim da, ja sam više puta pomenuo da za slobodu nekog čovjeka je najvažnije da misli svojom glavom. Ako ima svoje mišljenje, onda će neke stvari razumeti. I onda sam govorio, ja kažem, ja ne želim da moj dan počinje sa naslovima iz tih nazovi biltena i dnevnih novina. Prosto to neću, neću da me to zagađuje. Ali moj dan počinje upravo karikaturama naših, kako da kažem, naših klasika karikature Koraksa i Petričića. Dragan... Jer ono što oni u jednom kadru, na jednom crtežu pokažu, to je zaista ne tema, nego sadržaj čitavog jednog eseja, čitavog jednog romana ili priče. Šta je još potrebno za idealan dan, sem po jedna karikatura Dušanova i Koraksova? Oh, šta je potrebno? Pa ajde da kažemo i dobra knjiga. Eto, to potrebno. Igore? Pa evo za Dragana, možda ovako, jedno pitanje, Šabac grad, koliko dugo nisi bio u Šapcu, ono, i kad si posljednji put zapravo bio? Znam, posljednji put sam bio na premijeri Basarine, jednog njegovog komanda, ali dolazim, promovisao sam, bio sam u kulturnom centru nekoliko puta u gradskoj biblioteci, međutim, stalno planiram i odgađam da napravim jednu turneju po Mačvi, jer to je jedan prostor koji bih hteo da osvežim, da ponovo vidim. Sjajno, molim veliki aplauz za Dragana Velikića. A sad, pošto već imamo prezimena Kulačin, Brakus, Žilnik, neobično je to, morate priznati, mislim, objektivno. Ovdje gospodin sa također vrlo neobičnim prezimenom, ja ne propuštam njegovo gostovanje uglavnom na televiziji N1, ne znam baš gde bih drugde mogao da ga vidim u posljednje vreme, barem možda na televiziji Šabac, da. Gospodin Milan Ćulibrk. Ja, to onaj visoki sa brkovima. Ima i neku bradicu. Onako. I bradicu ima, da, da. Jeste, ali impozantan. Ako da, ovo, ja, kao ja, poručnik u vojci. Čekaj, to onaj što bio sa Vučićem na Happy onda i... Jel bio, a? Pa bio i... Da, vidio sam. Malo ga iznervirao, čini pa, mi se. Pa malo mnogo, da. Šta misliš ti o tom? Pa mislim da je meni to okej okay, bilo potpuno, bilo. Da, da. Neki, evo ga. Mića Ćulibrk! Da. Milane, poštovanje, dobrodošli u Šabac. Još bolje vas našao. Pa kako se osjećate ovdje, evo ovi ljudi došli, tako slušaju, tako gledaju karikature, nešto malo je čudna atmosfera, mislim, s obzirom na Srbiju u kojoj živimo danas. Ja ne znam šta je ovo ljudi. Je li nedelja, ponedeljak? Prilično neobično. I mogu da vam kažem da za nas koji dolazimo iz Beograda deluje malo šizofreno. Nismo mi navikli na ovo. Mićo, kaži mi, šta je smešnije? Ove karikature koje mi vidimo večeras ili kada nam neko kaže da ne živimo... Ne moraš, smešnije ono drugo. Smešnije ono definitivno. Drugo. Definitivno. Dobro, mislim, kaži... Možda nije smešno, možda čak i žalosno, ali... I tragično. Jeste, ali ume ponekad i dobro, kaži ti nama kako je danas stanje našeg BDP-a. 7% dobro. Za kulturu, dobro. Minus 7% za sve ostalo. Dobro. Još jedno pitanje imam, Milane. Čuo sam da neki ludak zaposlio Petričića u novinama nakon nekih karikatura. Ma pa ne samo mogu, ako možda znaš čemu se radi. Ma ne mogu da mu oprostim. Stvarno. Dakle, jednog dana javi meni Olja Bećković, kaže,
u nedelju neće izaći Petričeva karikatura u Politici, jel mogu ja da radim intervju sa njim? Kaže, ženo, jesi normalno? Ma ne, stvarno, kaže, čekaj, zovnem ja Petričića, bukvalno čini mi se petak veče, tad je i on saznao da neće izaći, dogovorimo se u subotu da popijemo kafu, dogovorili smo se za 2 minuta i od toga ne mogu da ga nagovorim da ne crta više Vučića. Eto. I sve mi je ono poznato tamo sa one desne strane i moram da priznam, samo ponekad mi je žao što nemamo i ono sa leve strane, čekam da Koraks neko kaže, e, ne može više da ga zove. Milan Ćulebrak, dame i gospodo. E, mi nastavljamo dalje sa gostima i sa učesnicima ove zone novog optimizma koji se ne prezivaju na ić. Šta li bi mladi Vučić rekao o tome? Šta misliš? Pa, sigurno bi rekao sve najlepše. Ja sam ubeđen u to. On je naš gospodar i prema njemu moramo se ophodimo sa dosta poštovanja. Da. Dame i gospodo, veliki Janko Baljak. Janko Baljak, filmski i televizijski reditelj. Zdravo, Janko, izvolite. Evo ga, tu je. Dobroveče. Dobroveče. Kako se osjećate u gradu Šapcu? Ovako malo, ovako svečana atmosfera. Lepo, pa, ovako, a? Moram da kažem da nisam zaista odavno bio u boljem društvu. Lepo rečeno. Ali zaista se tako osjećam. Ja kad me Guta pozvao pre, pošto Guta već vrbu ekipu. Izvini, Janko, je li to ovaj mladić u Brnabićka košulji? Jeste, da. E, sam... i on deli neke zviždaljke, slobodno mu se javite. Treći sa leve strane u prvom redu. Evo, digo je ruku. Sad, izvoli, izvini. Pa ne, ja, pošto Guta vrbu je već 2-3 nedelje ljude, ja nisam skoro mogao da verujem da ćemo se okupiti ovde u ovakvom sastavu. Tako da mi je, evo, tek kad sam video sve ljude ovde danas u kafani, shvatio sam da se čuda ipak dešavaju i da su se desila večeras u Šapcu. Janko, šta tebi prvo padne na pamet kada pogledaš Koraksove i Dušanove karikature? Ja sam vrlo često razmišljao, a sad to bi možda bilo pitanje i za njih, dvojicu. Neki put, pošto ne znam zaista koga više cenim i čije radove više volim i na čije radove reagujemo onako baš iz stomaka, zaista ne mogu da kažem, jer su oni toliko različiti da mislim da su baš tako različiti obojica neophodni, pogotovo danas u ovoj Srbiji u kojoj živimo. Ali me uvek zanimalo kada vidim neku jako dobru Koraksovu karikaturu ili ako vidim neku mnogo dobru Petričićevu karikaturu, da li ovaj drugi kažeš, e, što se ja nisam ovoga ranije setio, ili da li možda zavide jedan drugom kada naprave nešto tako dobro? Eto, to me uvek zanimalo, pa možda ovo veče prilika da nešto na tu temu saznamo. Pa, bit će prilike kada sednemo malo. Da, pričat ćemo malo posle. Da. Pa, odlično, ovo ćemo uvrstiti u pitanje. Hvala ti, Janko, puno. Veliki aplauz, Janko Baljak. E, mi da se konsultujemo samo sa našim scenarijom, jel? Jel? Ovde. Da, dobra. E, napokon, evo jedan na ić. E, jeste. To je jedan mladić koji se drznuo da predsedniku Vučiću, stvari ono vreme premijeru Vučiću, vrati 5000 dinara koji je dobio kao neki prednovogodišnji poklon. Dame i gospodo, veliki aplauz za pilota vojnog u penziji čika Mileta Delića. Delića, pardon. Mile Delić. Dobroveče. Evo ide, mikrofon je tu. Vreće, dobrodošli u Šabac, u zonu novog optimizma. Bolje vas našao, jer sam ja to sad između dve vatre. Da. Recimo da može to tako da se kaže, ali ne gađemo loptama. Samo pitanjima. Tako je, sve u redu. I pitanja se ne ocenjuju, molim vas. Sve na ličnu odgovornost. Svi ste prošli. Hvala. Mile, kako ste, dobrodošli u Šabac, jeste malo ovako, kako bih vam rekao, iznenađeni, uvoliko smo broju ovakvo društvo. Meni je prosto drago što sam ja drugi put u Šapcu. A po sličnom zadatku, Nenad to zna, Nenad me je već zvao u svoju i Markovu emisiju, dobar, loš. Ološ. I mislim da sam ispunio ta očekivanja. Jeste, i valjda... čeka Mile da vas pitam, jel postoji pametniji način da se potroši poklon od 5000 dinara nego vratiti premijeru? Možda, ali ja ne umem, ja sam izabrao najefikasniji način. Ja sam hteo da to bude zvučno,
A bio sam već i onako pošteno da kažem na ivici strpljenja, jer većina, skoro niko to ne zna, ja sam pre toga dotično me napisao 12 pisama. Svakog meseca kad mi je umanjio penziju, ja sam ga zamolio da to više ne radi. I pitao sam ga da li sljedeće što treba da bude da očekujem da dođe neka patrola, komisija ili nešto i da mi oduzme jednu sobu od stana koji sam ne dobio, otkupio od nadležne ustanove. Međutim, ni na jedno pismo mi nije odgovorio. I dalje postoji moja molba i kod bivšeg premijera i kod aktuelne premijerke da me prime na razgovor pa da im objasnim u čemu greše. Međutim, ne, oni teraju svoje. Znači, vrhunac mog nezadovoljstva je bio ono, a znate šta je bilo najsimpatičnije? Odem u poštu, popunim uplatnicu, onu uputnicu poštansku i napišem na njoj milostinju ne želim, dugujete mi u to vreme 307.000 i nešto dinara, pružim službenici na šalteru i vidim veliki osmeh. To mi je bila prva podrška i drago mi je i opet bi to uradio. Mile, samo da vas obavestim, pošto ste vi putovali pa možda niste stigli da gledate Nacionalni dnevnik Pinka ili Telemaster na Happy-u ili možda Dnevnik na RTS-u, ali on je rekao da će do kraja godine da imate nikada veće penzije, mada je Mića rekao da toga nema ništa, ali vi izaberite kome da verujete, i da će da ukine onaj zakon po kojem su vam penzije bile smanjene i to će se desiti vjerojatno za 2,5, najviše 3 godine. Takvim ljudima ja više ništa ne verujem, a znate zašto? Kad smo kupovali ove polovne migove po svetu, 29-ke, onda je on lično išao da bude probni pilot. A vaš sinovac je mogao da ide, jer je poznati pilot sa miga 20... Stric, pardon, izvinjavam se, yes. Nenad je sinovac mog velikog kolege Ljubiše Kulačina, koji je imao lepu karijeru na migu 29. Pošto je bilo reči o Budi Brakusu, da kažem pa samo da je moj stric odbio da leti zato što nije imao oči koji su ga pratile i završio je karijeru tokom bombardovanja, da ga spomenem. Dakle, da završimo misao, taj čovjek koji sebi, koji misli da može da bude i probni pilot, na suha. Pa ja njemu ništa ne verujem. Čekajte, Mile, da vas pitam, biste vi smeli da sada uđete u taj mig i da poletite? Na tom nisam završio preobuku, ali znate što, maksimalno nedelju dana se savlada avion koji ste već leteli, znači svi domaće... Znači njemu ako čita 600 stranica, on će za 2,5 dana, a? Ne, ko... ko je ono rekao? On je unuk, čita 600 strana, a njegov politički deda napiše 600 strana dnevno. Yes. Mile, ja bih samo zamolim sljedeći put kako hoćete nešto Aleksandru da vratite. 2000 dinara ako može, kratkoročna pozajmica, meni 1500, Kulačanu 500, on ipak živi u Šapcu. Dobro. Pa ako nije problem da to tako dogovorimo. Do utorka. Do utorka, vraćamo utorak. Sad kada krene ovo povećanje, jel može, jel mogu čekovi? Pa povećanje kad krene. A čekovi, jel mogu? Ma primamo. Dajte keš, čoveče, kakvi čekovi? Nemojte s tim. Dobro. Da se sad mi sa čekovima tretira. Skupa sloboda, skupa sloboda. Mile Belić, dame i gospodo. Hvala lijepo. Prosto bi bilo nekako bez veze da na ovoj sceni, na ovoj bini, na ovom stage-u, u trenutku kad nas za par dana očekuje najveći festival muzički u ovom delu, jel, regiona, nemamo jednog muzičara zajedno sa nama ovde. Dame i gospodo, Nikola Čuturilo. Nikola Čuturilo, legendarni gitarista, kompozitor, tekstopisac. Evo ga mikrofon. Evo ga, Mike. Nikola, poštovanje, dobrodošao. Bolje te vas naša. Jeste. Evo, obrati se ovom divnom skupu. Iza fantastični ljudi, ispred fantastični ljudi, šta reći? Znači, kao što si rekao, iza fantastični ljudi, ispred fantastični ljudi. Ja inače moram da uradim confession ili priznanje. Znači,
Igor Brakus je moj podstanar. Jeste. A Dušan Petričić mi je blizak prijatelj, tako da razlog što sam ja ovde je čista protekcija. Znači biti neki popust? Pa nije. Pre toga sam teo da kažem da sam veliki poštovalac dela i Koraksa i Dušana, a pošto sam s Dušanom blizak prijatelj, ujedno sam i samo proklamovani telohranitelj i to je razlog više što sam večeras ovde sa vama. I pošto mi nećete postavljati pitanja, najkraće ispričat ću jednu anegdotu koja mi je sad pala na pamet. Znači, pre 6 godina mi se ukazala prilika da pravim himnu za Evropsko prvenstvo u rukometu koje je bilo u Beogradu i tad sam imao priliku da upoznam vašeg sugrađanina, legendarnog Veselina Vukovića, tada selektora, i rekao sam: o Vuki, što se tiče tvog grada, za mene je simbol metaloplastika, a ta priča ima epilog večeras, jer vama ću reći, za mene je i dalje simbol ovog grada metaloplastika i anti-svastika. Živjeli. Nikola Čutarilo. Hvala Nikola. Može kod Mileta da ostane mikrofon za sada. Slobodno, čuvaj Mile. Igore, ova stebina polako ali sigurno punjava. Ja ću kod tebe, ja ću kod tebe, čekaj. Dobro, pa tu je prolaz. Pa znam što da radim. Dobro, ovde znamo koga ćemo ovde da smestimo. Znamo, da. Da, ali na ovo ovde stolicu... Hoćeš ja da tamo sedem? Ma ne, da pozovemo sledećeg gosta. Ajde, može. Mikrofonija. A jes, malo. Dame i gospodo, Mija Tlakićević. Poštovanje Mijate, evo ga mikrofončić. Pa da čujemo mi o ekonomiji, o Mijatu, ne samo od Mijata, ne samo od Miće, možda se razlikuju. Je li ima spasa za nas? Mislim, za Kulačina i mene. Ima spasa, ništa se ne sekira. Kad izlazimo iz ovog zlatnog doba? Ali dozvolit ćete mi da ispričam pre nego što odgovorim na pitanja jednu anegdotu, što bi rekla, iz života, a koja se desila dosta davno. Naime, ovo je, jel tako, prva zajednička izložba Dušana Petričića i Predraga Koraksića. Ali to nije prvi put da oni rade zajedno. Znači, iduće godine one bi mogli da proslave 50 godina zajedničkog rada. Jer su 69. i 70. zajedno radili u jednom magazinu koga nažalost više nema, a gde sam i ja radio, a srećem, evo ima me, bar malo, koji se zvao Ekonomska politika. I ne samo da su zajedno radili karikature, nego su zajedno radili i naslovnu stranu. I to je otprilike kako je jednom ispričao Koraksić, izgledalo tako. Priča je Koraks, kaže: pozove nas Leka na sastanak. Taj Leka nije onaj Leka, nego je to Milutin Bogosavljević, zamenik glavnog urednika Ekonomske politike, a Spiritus Moves te novine. I onda smo Koraks i Dušan tako sedeli, davali ideje, razgovarali o tome šta će da se crta, a crtao bi onaj čija se ideja usvoji. Dakle, kako je to bilo, mislim, tada je bila konkurencija i oni su zajedno radili i ništa im nije smetalo, i zahvaljujući tome, ja mislim, što su izabrali konkurenciju, oni su zajedno dogurali do danas. Do prve zajedničke izložbe. Da. Mijate, pošto i vi pričate između ostalog i o ekonomiji, o svemu ovome, šta je vama smešnije? Ove priče koje dolaze s Andrićevog venca ili ove karikature koje naši gosti crtaju? Pa nekad i karikature nisu smešne. Ne zna čovek, onako dođe mu da se zamisli, ne baš da se zaplače, ali one zaista teraju na razmišljanje. A znam pouzdano da zapravo Koraks najviše voli kada su karikature smešne. S druge strane, ovi ljudi na Andrićevom vencu i generalno u vlasti, kako vreme prolazi, sve su više smešniji. Isto kako kaže onaj stara izreka, što su borci smešniji, politika nam je uspešnija. Dame i gospodo, Mija Tlakićević.
Mijat Lagićević, evo mikrofon Kostone kod Mijata, a ja ću ovde da pređem pa da dam mikrofon. Čekaj, stavim ovde. Pre nego što, upravo su mi javili da je stigla jedna zanimljiva vest sa Informera. Jel? Da, koja kaže sledeće. Puko tandem Kulačin-Vidojković. U Šapcu voditelj emisije Dobar loš zao našao novog partnera Igora Brakusa. Dame i gospodo, Marko Vidojković. Ja, stvarno. Pa nisam ni znao. E, Mare, izvini, pa nema, nisam imao pojma. Nisam imao pojma, Mare. Ovo je dobroveče. Kulačin čujem po svom fenomenalnom humoru. Marko Vidojković, dame i gospodine. E, dobroveče, stvarno. Čast mi i zadovoljstvo da ovde budem. Ovde je zbirka Kulačinovih i mojih bivših i budućih gostiju. Željnik se raspričao, tako da računam na njega svakako. Mijat je tu. Velikića ne znam kako već nisu zvali. Da, i Nikola nam je obećao da dolazi u novembru i izdaje album nov. Super, čoveče. Da. Nema brige za nas. Kad samo da ti kaže jednu stvar. Meni bi bilo veliko zadovoljstvo kad bismo mogli pojedinačno da ugostimo Dušana i Koraksa. Oni su pokazali da su legende i da vredi njihova reč. Znaš ono kad te neko ubaci u ekipu s nekim, pa, znaš, tako smo mi njih ubacili jedan drugo. Sad svuda idu zajedno, da, sad ne mogu... Nažalost, tako i neko je tebe i mene ubacio u ekipu, tako da kad idem na knjižene večeri po regionu, si pitao gde ti je Kulačin. I tako da znam kako im je, nije uopšte lako, pošto su obojca zaista imaju popuno odvojene, fenomenalne izraze, ali pošto se sve zbilo nekako u ovoj zemlji u maltene jedan slobodni grad, u dva karikaturiste, u dva i po voditelja, u jednog predsednika, a onda i nije tako neobično što su njih dvojica sada kao nekakav tandem. Evo smo na ekranu. Ludilo. Hvala Guto. Iako mogu da kažem da nama su svi naši gosti kao deca. Mi ne možemo sada... Kao i njima karikature. Da. Peđu i Duleta da sada da merimo. Nama je čak i Šapić isto podjednako mio. Neko mora da ima i retardirano dete, kapirate. Tako da i to dete vam je isto milo. Tako su i nama svi gosti mili, uključujući i njega. Treba još nešto da lajem? Ne. Pouzdano znam da nam je bilo veliko... Da Šapić radi za nas? Ne. Opet, da? Pouzdano znam da nam je bilo veliko zadovoljstvo da ugostimo Koraksa i Petričića. Kako je tebi bilo kad smo razgradili sa njima tu emisiju? Bilo mi jako teško, zato što je, ne zbog njih dvojice, naravno, zato što je bila poslednja epizoda, da, trebalo je trpeti Kulačina dosta dugo vremena u onoj anarhiji, u onom ludilu od emisije, i jednostavno nekako je ta prošla epizoda mimo, bilo fudbalsko prvenstvo, tako. Da, znam da je nekako prošla mimo mene. Tako da ovako što ih češće viđam uživo, onda se prisjećam kako je ta epizoda u stvari bila popuno cool. Jedna od retkih epizoda koju nisam ni odgledao, pošto sam imao običaj da pogledam epizode, da vidim sve gde Kulačin greši u vođenju emisije. Naročito kada biramo padež za austrijskog premijera. Ali pošto sam znao da je poslednji epizod, onda ne vredi ništa ni da gledam, bio sam u fazonu, padam u postelju i to je to. Iz koje sam ustao večeras. Izvoli, kaži nešto, pitaj kolegu. Šta, hoćeš nešto da me pitaš? Ne, teo sam samo da pozdravite velikim aplauzom Marka Vidojkovića. Kakva ekipa ljudi ovde. Mikrofon je tu, on će da krstari. Ja ću gledati ovako da ne srušim zvučnik, da se Mijat nekako vidi, bar minimalno. I teo bih sve vas još jednom da pozdravim, da ste zahvalni što ste došli večeras i da dolazite svako narodno veče. Znači, tribinski dani, zapravo tribinske večeri, ovde će biti od... Dakle, večeras, pa sve do četvrtka uveče, a nakon toga, naravno, Šabački letnji festival. Znači, stvarno u gradu Šapcu fenomenalno dešavanje, zar ne, Neša? Jest. Šabac je i meni bilo veliko otkriće. Ja sam pre 9 godina došao i ostao u ovom gradu i zavolao sam ga jednako isto kao što volim i Beograd i Bor. Baš sam pričao sa Nikolom, igrali smo košarku u istom gradu, on je napravio onu pesmu. Kad sam bio mlad, išao sam u Bor grad, igram košarku. O, pa da, kakav hit. To je bio hit. A nešto, ajmo nas dvojica dole. Ajmo mi dole. A da, da se ljudi vidi. Sa jednim... Sad ćete... Ima. Evo to sve. Sad ćemo nas dvojica ovde.
pa malo eto da vas pitamo neka razna pitanja u krug. Ja bih evo zamolio Petričića i Koraks, evo još malo impresija. Ljudi su svašta govorili, uglavnom 99% pozitivno. Da li ste očekivali da neko kaže bar nešto negativno o vama dvojici? Dakle, da li postoji nešto što je negativno, što sami sebi zamerate možda u vašem profesionalnom životu i radu, da je bilo nekada nešto što niste do kraja ili izgurali, ili da niste istrajali, ili da ste možda negde preterali? Ne, mislim da taj što bi rekao nešto negativno nije večeras ovde. Nego, ne očekujemo negativno. Sem sa te strane. A da odgovorimo na pitanje koje je Janko postavio. Ja bih da odgovorim, ako nemaš ništa protiv, ti posle dodaj. Da li smo surevnjivi jedan na drugog i da li nam je krivo kada jedan napravi karikaturu za koju ovaj drugi misli da je sjajna, a da mu je žao što nije napravio. Naravno, odgovorit ću na to pitanje na kraju ove priče, koja će biti kratka, naravno. Ali, Koraks i ja radimo dve različite vrste karikature. Zatim, Koraks radi dnevnu karikaturu, što je do zla Boga teško i gotovo nemoguće izdržati. Ja radim jednom nedeljno. Prema tome, teško je, ja imam problem jedino što iz te nedelje dana treba da odaberem nešto što će ići jednom nedeljno u novinu. A što se tiče surevnjivosti, malo da uozbiljim stvar, pravi profesionalci u svakom poslu, pa i u ovom našem, kakav god da je, nikada nisu ni ljubomorni, ni surevnjivi. I ja ću sad da vam kažem, a vi verujte ako hoćete, ako nećete, ne morate, meni je žao što u našoj sredini, u Srbiji, ne postoje još 10 ovakvih kao što smo oni i ja, i da naprave svih tih 10 da pravi po jednu karikaturu nedeljno, isto tako dobro, jer ima prostora za dobre karikature. Tada bi ovaj ceo naš pokret, a Koraks i ja smo eto deo tog pokreta, imao mnogo više smisla. To mi je jedino žao. Inače, svaka čast na svaku dobru karikaturu, ja se beskrajno radujem. Jedno mi je palo na pamet davno i možda ću doživeti da jednom realizujem tu knjigu, pošto ja, naravno, kao i Koraks, obožavam da gledam karikature, sjajne karikaturiste iz celog sveta. I onda sam tokom godina, čak smo i zajedno nekad komentarisali sjajne karikature, ne karikaturiste samo, nego baš karikature koje se pojave, i palo mi je na pamet, ja imam u glavi nekoliko takvih karikatura, sad bih mogao da se setim i da ispričam, palo mi je na pamet da napravim knjigu od takvih karikatura, ali da ih ja nacrtam i da kažem, evo, ovoliko mi je žao što se ja nisam setio da napravim ovakvu karikaturu, i da onda iscrtam sve te sjajne karikature sa imenima i prezimenima ljudi koji su to uradili. Mislim da je to pravi pristup, profesionalni pristup, voleti kada neko iz tvoje profesije dostigne neke domete. Pa ne bih pričao o surevnjivosti, zaista tu nema surevnjivosti. Ja se stvarno uživam i gledam takođe sve ono što napravi Duško. Mene to fascinira, fascinira me ta preciznost, ta perspektiva, sve ono što on je u stanju da u jednom crtežu na najveći mogući majstorstvo nacrta. To me fascinira, zaista. Mislim, to nije samo u pitanju karikatura, nego i ilustracija koje on radi. On radi, recimo, knjige za decu i tako dalje. Ja to zaista uživam i imam dosta njegovih knjiga i gledam neki put, tako listam, i stvarno je to fascinantno. Ja nisam u stanju da napravim takve masovne, kako da kažem, masovke, gde ima milion detalja. Možda da uzmete lupu i da gledate pojedinačno, na svakoj karikaturi ima 5 ideja koje možete da primetite ako imate vremena. Ja bih sad nešto hteo da kažem, znate šta je zanimljivo kada se radi karikatura?
mnogi karikaturisti kada recimo uzmu jednu temu i počnu da je motaju po glavi, desilo, meni se recimo desilo da, bilo je to dosta davno ako se sećate, kada je u Vijetnamu, kada su se ovi budisti spaljivali na ulici, ja sam nacrtao jednog, bili su Amerikanci u Vijetnamu, ja sam nacrtao jednu karikaturu gde u onoj buktinji koju drži boginja pravde gori budista. Ta karikatura je objavljena u Ježu i tada sam ja radio za Jež i desilo se da je tada je bilo moguće recimo na terasijama, sada to nije bilo moguće, mogli ste da kupite strane novine. I u recimo jednom vrlo poznatom listu koji se zvao Kanaranšene, koji danas izgleda, to je okovani patak, istog dana prosto iz iste pozicije jedan karikaturista, vrlo poznati, čuveni, koji se zvao Escaro, je objavio potpuno istovetnu karikaturu koju sam ja objavio u Ježu. To je zanimljivo zato što recimo na potpuno drugim meridijanima, da kažem, karikaturisti, ako rade na isto, to mogu potpuno na istu ideju da dođe. To je tako jedan fenomen, ali mislim, mislim da se shvati sa kakvim se mi problemima, da kažem, borimo i kako je moguće da jedan karikaturista potpuno dođe na istovetnu ideju. Može, slobodno aplauz. Teo bih da vas pitam, ko vam je bio najteži za crtanje? Jel postoji neko koga niste mogli da nacrtate? Ko vam je onako baš... Bilo je takvi dosta primera. Mislim, najlakše, možda sam napravio možda dve, tri karikature gde Milošević, recimo, ima oči. Onog trenutka kad sam napravio karikaturu gde on nema oči i gde... Onda je počeo najviše i kako je vreme prolazilo, on je sve više i više ličio na tu moju karikaturu. On je bio zaista, mislim, neverovatno je, mislim, koliko je ta ideja da ja njega crtam bez očiju poistovetila njegov lik. Neverovatno. Eto, to je, recimo, jedan za njim. A što se tiče koji mi je bio najteži, možda mi je Đinđić bio najteži, ali trebalo je dosta vremena da nađem rešenje za njega. Ali na kraju sam uspeo ipak. I u međuvremenu, za obojicu pitanje, da li vam se možda negde prijavilo ko bi mogao da bude taj sledeći posle Vučića koga ćete da crtate i kada? Pa ne znam, ja bih voleo da vidim taj kraj, ali mislim ne znam. Više, važnije mi je bilo da prestanem da crtam Vučića, a sad ko će biti posle njega, to više nije važno. Ja da dotrčim do nečega. Staj, da malo zeza, jel? Dobro. Kako ću sad, ovako ću, ajte da se svi vide. Čisto, želim da bih upitao, živo me interese kada bi snimao film o Koraksu i Petričiću. Kakav bi to bio film? Kog žanra? Znači, šta bi to bio? Crtani, neko je dobacio. Pa, znaš šta, ne vidi, toliko su oni jake likovi i toliko su kreativni, da ja to ne bi znao da snimim drugčije, nego jednostavno nekako da im dam prostor da rade nešto što sam ja vidio u jednom starom francuskom filmu, još u vreme kad sam bio tinejdžer. Dakle, neki veliki Francuz je napravio film o Picassou, ali tako što je zapravo kameru držao verovatno iza nekog stakla ili možda onako stakla koje je bilo kao kroz maglu, a Picasso je po tim staklima crtao. Tako da u stvari taj film od možda 60 ili 90 minuta, to je bila jedna serija fantastične kreativnosti i genijalnosti tog Picassoa u momentu. Tako da ja kad
i gledam vaše karikature i vaše karikature, mene zaista fascinira u stvari kako vi uspete samo u malom broju poteza da ne samo date ličnost, nego da date i tu celu atmosferu i background tog horora koji ta ličnost proizvodi, razumete? Jer vi to kad govorite Milošević i njegov portret, mi smo tu imali zapravo, pored Miloševićevog portreta, mi smo imali zapravo jedan utisak, je tako, da vidimo grobara zemlje iza svega toga. Ta neka mala, mizerna mimika i sve to je pokazivalo kako on čitao tu stvar, vuče, je tako, u propast koje se na kraju krajeva i završilo, je tako, posle njegovih stotina sati sa Holbrookom i najboljim njegovim prijateljem. Dakle, on je sa Holbrookom proveo više nego sa svim tim političarima oko njega, je tako, on je uspeo da, u stvari, šta od Holbrooka dobije za našu zemlju, samo bombardovanje. E sad, vi ste to uspevali sedem dati. Znači, eto, ja bi se, u stvari, umesto vas da gnjavim, ja bi se gnjavio da nađem neko dobro providno staklo i dobar uglo kamere i da vas pitam, možete svako da provede po 8 sati u toj kreaciji. Mislim, red. Nešto da dodam samo na temu priče o Koraksovom pristupu karikaturi i kroz portret i kroz ideju, naravno. I Koraks je to sam najbolje, naravno, objasnio i on svoju karikaturu gleda kao presudu, on je to tako zove. Ja imam još dva termina koje bih rado dodao na to. To je otprilike nivo koji karikatura, njegova karikatura najčešće dostigne, to je nivo zaštitnog znaka ili logova. Logo ili zaštitni znak zapravo u sebi sadrži na najbolji mogući način ono čemu je namenjeno i što treba da predstavi. To su Koraksove karikature. Znači, on kroz crtež i kroz portret zapravo izvuče sublimat onoga o čemu govori. I to je ono što suštinski razlikuje njegovu i moju karikaturu. Ja imam potpuno drugi pristup. A ovo je glavni, po meni, glavni kvalitet Koraksove karikature. Mićo, da li možeš da zamisliš situaciju u bliskoj budućnosti da možda nećemo imati mogućnost da bilo gde vidimo Koraksovu ili Petričićevu karikaturu? Jel ti znaš nešto što ja ne znam? Pobogu, pošto živim u ovom zlatnom dobu, misliš da srljamo ka tome? Daleko bilo, jesi normalan, bre, čoveč. Doveo me čovek ovde da mi preti otkazom. Dok sam ja na ovom mestu, Petričić će biti na petoj strani, Koraks bar jednom u godinu i po ili dve, a što se tiče suremnjivosti, ja bih nešto dodao, pošto imam neke insajderske informacije. Dakle, kada je došao na red 3500. broj, svečani broj NIN-a, ja sam zvao Koraksa da nam da intervju za taj broj, da nam pozajmi nekoliko karikatura i razgovarali smo čak i o tome da, pošto Petričić svake nove godine crta tradicionalno naslovnu stranu za NIN, u poslednje vreme smo to počeli malo češće, pošto ima, hvala Bogu, povoda, nekoliko je ovde sa naslovnih strana. Ja sam zamolio Koraksa za taj broj nacrta karikaturu, posle dan, naslovnu, on me zvao posle nekoliko sati, rekao, vidi, mislim da je ipak bolje da to radi Petričić, Petričić je zaštitno lice NIN-a, što je meni bio prvo moja greška, što sam uopšte došao na ideju da to pitam pored Petričića, ali ovo je dokaz više koliko se njih dvojica poštuju, koliko jedan drugog cene i koliko jedan drugom, šta jedan o drugome misli. Tako da smo mi na njihovu intervenciju imali unutra nekoliko karikatura Koraksovih, Petričića na naslovnoj i to je, čini mi se, dobitna kombinacija.
sjajno. Evo, ja bih dodao, moram u ovom položaju da budem, ja se izvinjavam, Gajton ne može dalje, tako da ovo je malo ovako, da, povlašćeni položaj, takozvani. Htio bih samo da vam kažem da idemo direktan prenos večeras i to na Facebook stranici Novog Optimizma. Gospodin Obrenić se za to potrudio, molim vas, pozdravite ga velikim aplauzom. Idemo live. A Draganu bih ja postavio jedno pitanjce. Dragane, dokle će ova dvojica vrsnih karikaturista da slikaju samo besmislene ljude, da crtaju? Kada će, recimo, crtati Dragana Velikića? Da li će taj trenutak ikada doći? Uglavnom su besmisleni ljudi kod njih na karikaturama. Ne bih volao da dođe u taj trenutak, zaista. Ali imam sad nešto, baš me zanima da li sam u pravu. Dobro, to su dva rukopisa, veoma različita. Kod Koraksa ti nikada tekst nemaš, je li tako? Ne, da. A kod Petričića je kombinacija, neću ja kažem kombinacija, ali tekst je jedan dodatak, ali veoma važan. Ono što sam jednom i rekao Koraksu, ne znam, davno, pre nekoliko godina, meni se kod njega dopada upravo to insistiranje. Veoma je važno, pošto se u našoj stvarnosti nešto dogodiš, ne znam, pera je lopov i šta, i gotovo, to u ponedeljak znamo, u utorak više to nije. Treba ponavljati i četvrtkom i petkom. E, ona kašika zarđala, kašika koju ima ekipa, da li radikali, da li naprednjaci, i malo, malo pa se pojavi čisto da se podsjeti od kada to ide i kojoj porodici pripada. Mislim, to naprednjaci, pa da se zna odakle, da imaju jednostavno koren i da je taj koren u toj zarđaloj kašici. A ne bih voleo da me crta niko od njih dvojice. Jer onog trenutka kad budu, ako bi se to dogodilo, onda nešto neće biti u redu sa mnom. Dobro, Janko. Hajde, malo da čujem. Ako, čuo si razgovor u kom pravcu teče? Kako ti se čini? Ako, jel imaš nešto da dodaš? Ja te pitam kada ćeš da nastaviš svoje školovanje na Fakultetu dramskih umetnosti. Koristim ovu javnu priliku da ti iskriti. Jel možda se kupi diploma? Ako može, nije problem. Požuri, možda stigneš tomu. Ako može, kod profesora Baljka da se nešto to reguliše. To ti je završeno onda. Jel da? Onda te nacrtaju njih dvojica. Pa ne može to tako. Ne može to tako, Janko. I onda, da, u karikaturi se sve to završi. Koliko često proučavaš karikature Koraksove i Petričićeve? Jesu ti onako, sigurno, pretpostavljam da su ti omiljeni karikaturisti kod nas? Svakog dana, znači to je bukvalno ono što bi se reklo neki deo, ajde, ne jutarnjeg kafe, jutarnje gimnastike, to je deo nečega, neki put i uveče, pošto neki put izađe ono što će biti u sutrašnjem broju ili Nina ili Danasa, pa već oko 11-12 to krene po društvenim mrežama da cirkuliše na opšte zadovoljstvo i opšte oduševljenje. Moram da kažem da zaista su ovako, kad se to pojavi, to je ono hit, bude i na Twitteru i na Facebooku, to negde oko 11-12, sutrašnji Korak, sutrašnji Petričić i tako. Tako da je to zaista nešto što je onako... Ja sad uzimam vam posao, ali ja volio bih da ostanemo u ovoj temi, pošto je tu Žilnik kao moj kolega i prijatelj, reditelj, i spomenuo je neke dokumentarne filmove, i volio bih da načnem jednu temu koja mislim da je zanimljiva i za karikaturiste i o čemu vrlo često razmišljam. A to je, živimo u vreme neke političke korektnosti, doba političke korektnosti, koja čini mi se postaje dosta pogubna za nas ljude koji se bavimo dokumentarnim filmom. Sad me zanima kakva je stvar u karikaturi i kako uopšte oni gledaju na političku korektnost kao takvu. I uopšte korektnost ne samo političku, nego uopšte društvenu korektnost na različite teme koje ovako sada prilično, mogu da kažem, u nekim stvarima deluje onako, postoje neki moralni policajci koji određene stvari
na određeni način zabranjuju. Imamo i u svetu grupu karikaturista koje su bile žrtve, al tako, ekstremnih terorističkih i militantnih strana u Francuskoj. Kako oni gledaju na svoj posao i uopšte me zanima ta vrsta, kako se bore sa tim u smislu autocenzure ili u smislu i koliko je to teško u ovom svetu. Recimo neke stvari, evo ja sad polazim od sebe, bilo je nezamislivo da jako je teško sa kamerom na ulici, na primjer u Šapcu sada snimiti nešto što je dečija igra. U svim dokumentarnim prizorima deca imaju zatamnjena lica, što je do pre 10, 15, 20 godina bilo nezamislivo. Znači, mi smo određene stvari zbog najezde ili zbog pedofilije koja je u svetu i u crkvi tema broj 1 poslednjih godina, jednostavno sebi ograničili u smislu da je sada nije više korektno snimiti dečiju igru u igralištu, ili dečije oči, ili dečiju ljubav, ili bilo šta. Znači, morate da stavite kockice da bi, a kada akterima stavite kockice na lice, to više nema veze ni sa dokumentarnim filmom, a pretpostavljam ni sa karikaturom. Tako da me zanima čisto, pošto sada je prilika da podelimo, recimo, mišljenje na tu temu. Evo, ja se izvinjam što sam uzeo vam ovaj... Kolega Baljak, po Bogu, sad, kakav, mi su volonteri svi. Dodajte samo Janko, evo, Dragan će do Koraksa. Pa, evo što ja mislim o tome. Mislim, ja se zaista držim nekih principa. Ako je to autocenzura, onda to tako shvatite. Prvo, vodim jako računa o tome da ne vređam nikakve nacionalne osjećanja. To je, mislim, najvažnije kod mene. Stalno sam se toga, ako se sećate kada je za vreme Miloševića kako je izgledala politika i kakve su se ta karikature objavljivale, to je bilo strašno, zaista, prosto neverovatno. Tu su se crtali, da kažem, neki mudžahedini, neki ne mogu sad to više da nabranim. Dakle, držim se jednog principa da ne sme se vređati ni jedna nacionalna, kako da kažem, grupacija. To je osnovno. I drugo što sam, o čemu vodim računa, da karikatura ne sme da bude vulgarna. Nikako. Mislim, to su neki principi i nisam voleo da gledam preko tarabe u tuđe dvorište. Dakle, sve vreme sam se bavio ovim domaćim zlom. To je ono, mislim, ako mogu da kažem, mislim, to je bila takva vrsta autocenzure koju sam se sve vreme pridržavao. Apropo, malo pre neko spomenuo ove zarđale kašike. Vi se sećate dobro kako su nastale, kako je nastala taj pojam te zarđale kašike, kada je Šešelj tu negde blizu vas, ovde u Hrtkovcima, kroz koje smo danas prošli, rekao da će Hrvate i druge, mislim, nepodobne likove klati zarđalom kašikom. Ja sam uzem tu taj atribut koji pripada, da kažem, toj stranci radikalnoj i Šešelju. Ja sam prosto to zapamtio i sve vreme insistirao na tome da se to ne zaboravi. Da je to je jedan alat koji njima pripada. To je taj atribut koji mora stalno da se to ponavlja. Ja na tome insistiram. Kao što, recimo, insistiram i na nekim drugim detaljima, kao što je, recimo, koferče, kao što je banana i tako da, gde god mogu, ja to podsjećam ljude koji gledaju moje karikature na to. Eto, to je objašnjenje zašto se ja držim te zarđale kašike. Znate šta je tu najvažnije? Niste to vi izabrali, to su oni izabrali da se time hvale. Evo i Dušan da kaže. Ne, Dušan isto. Na temu načina
obrade neke teme kroz karikaturu. Ja sam kao karikaturista ili kao, ajde da kažem, umetnik, jer sam se bavio i drugim granama vizualnih umetnosti. Ja sam odrastao sa stavom i sa idejom da je karikatura jedan, ajde da ne preteram, gospodski posao. U tom smislu što barata nekim finim alatima, govoreći o ružnim stvarima. I zapravo sam odrastao kao neka vrsta umetnika verujući da je suština svake umetnosti, pa i karikature, upravo u tome da se najstrašnije, najružnije, najopasnije, najbesmislenije stvari mogu i moraju reći nekim drugim načinima, bilo da je u pitanju literatura, bilo da je u pitanju film, pa eto i karikatura. I sećam se, čuo sam odavno jednu priču koja se meni jako svidela i trudio sam se da kroz svoj život profesionalni nekako pratim osnovne elemente te biografske priče, biografskog detalja. Bio je svojevremeno između dva rata, čini mi se, jedan engleski čuveni karikaturista David Lowe, sjajan karikaturista, inače Englezi su ozbiljna zemlja i ozbiljnu političku karikaturu su imali. On je bio između ostalog i član parlamenta. U isto vreme član parlamenta i ministar vojni, bio je neki admiral, zaboravio sam mu ime. Znam jedino da je dotični admiral bio u suprotnoj partiji, ne znam tačno koja je bila partija u pitanju, i da je dotični admiral, ministar vojni, ministar rata, nije imao jednu ruku iz nekog ratnog pohoda, znači bio invalid. Njih dvojica su se često u parlamentu sukobljavali. David Lowe je radio svoj posao kao karikaturista krajnje sofisticirano, pametno, elegantno, i na političkom planu je veoma često uzimao kao model svog kolegu iz parlamenta, ministra vojnog. Nikada, ali apsolutno nikada ga nije crtao sa te strane gde on nije imao ruku. I nikada ni nagovestio nije da njegov model nema jednu ruku. I to je meni bio znak i dobar putokaz kako treba raditi ovaj posao. Ovaj posao, mislim, ajde, možda malo neskromno, mislim da karikaturisti poseduju jednu vrstu umeća koje neki drugi ljudi nemaju. Ali to je umeće, ja ga poredim u svojoj glavi kao otprilike negde sa finim japanskim borilačkim veštinama. Nemam oružje u ruci, nemam nož, nemam pištolj, nemam bilo koju vrstu drugog hladnog ili vrućeg oružja, vrelog oružja, ali karikatura, kao što znamo, može jako ubojita da bude. I zato svaki karikaturista treba da u glavi nosi stalno sa sobom jednu ogradu, jedan refleks da mu se ne dogodi da pređe neku granicu. Ono što sam primetio poslednjih, da kažem, meseci ili godina kod nas, situacija se na političkom, na društvenom planu, da ga ne zovem politički, stalno izbegavam da govorim politički, jer ovo što mi danas kao društvo imamo, ja uopšte ne smatram da je to politika u pitanju, to je jedno ozbiljno civilizacijsko pitanje, a politika je daleko od toga. Dakle, stvari su se poslednjih 6,5-7 godina strašno zaoštrile. Postali smo agresivni političari na vlasti, odnosno nisu političari, nego, kako ih ja zovem, drumski razbojnici na vlasti, postali su izuzetno agresivni u svom ponašanju, prešli su sve moguće granice i logično je i normalno je postalo, ja sam to osetio u svom poslu u jednom trenutku, da i moji odgovori kroz karikaturu na to postaju sve žešći i sve oštriji. I u toj meri ja poštujem ono što je izazov nama karikaturistima i neminovno je da karikatura mora da bude i gorča i ozbiljnija, nekada veoma dramatična, i ja, čini mi se, prvi put u životu baratam nekim elementima u karikaturi kojima ranije nisam baratao. Da ne govorim o tome da sam paralelno kroz ceo svoj profesionalni život se bavio i političkom karikaturom, ali istovremeno i ilustracijom za decu, što je potpuno dijametralno suprotno od toga. Sada sam prvi put osetio da su karikature postale oštre i gorke, ali kažem,
jako vodim računa da ne pređem tu crvenu liniju, jer posle toga se to više ne zove karikatura. Hvala. Mijat hoće nešto da kaže. Ali, vreme je možda malo podmaklo, ali ja bih hteo da podelim sa vama neke svoje utiske o stanju u Srbiji danas. Ono što se meni čini karakterističnim, to je da u Srbiji rastu lokalni pokreti. Dakle, sve je više gradova u kojima se građani bune, odnosno organizuju oko nekih svojih potreba, koje, i sad da kažem da to nisu neke možda velike nacionalne teme, ali su elementarne ljudske vrednosti. Ljudi se okupljaju oko, okuplja ih odnosno potreba za slobodom i za zakonom. I mi vidimo da ti pokreti, da kažem, rastu i bujaju, evo, od Požege preko Šapca, Kraljeva. Imamo te ljude u Vršcu, u Zrenjaninu, u Paraćinu, u Nišu, u Pirotu. Nedavno sam bio u Pirotu, tamo isto ima jedan, ljudi tamo već godinu dana zapravo protestuju oko nekih svojih interesa. I mene je to asociralo na jednu knjigu davnu, Vidosava Stefanovića, Periferijski zmajevi. I dakle, meni se čini da ako nešto spasi Srbiju i ako Srbija ima spasa, da će spasiti ti provincijski heroji, dakle ljudi koji u malim gradovima, u svojim sredinama, idući za zaista univerzalnim ljudskim vrednostima, prosto, kako rekao, bude energiju i izazivaju potrebu za promenama. I to je bio jedan, mislim, taj moj opšti utisak i bio je, bilo mi je jako važno da kada me Duguta zvao da dođem u Šabac, bilo mi je jako drago, baš zbog toga što je Šabac jedan od gradova u Srbiji u kojima je takav pokret najizraženiji i među najjačim u svakom slučaju. Ja vam zbog toga čestitam i divim vam se i želim vam zaista da istrajete na tom putu koji nije posut ružama, što bi se reklo. Hvala vam. Hvala, Mijate. Sad moram ovako. Jedno pitanje za... Ovo baš izgleda loše. Čekajte, ovako ćemo. Jedno pitanje za Nikolu. Znam da je lični prijatelj sa Dušanom Petričićem. Došli ste zajedno danas ovde u Šabac. Koja ti je omiljena karikatura Petričićeva? A posle ćeš kažeš koja ti je omiljena i Koraksova. Čisto onako da... Ali prvo, naravno, veliki prijatelj Petričić, pa i može li se nešto promeniti ova stvarnost u kojoj živimo u karikaturama? Podjednako su mi drage sve. I dodao bih, pošto kad smo se okupili ovde, bilo je pitanje da li one izazivaju smeh ili možda plač. U mom slučaju zapravo je nešto potpuno između i istakao bih zapravo dejstvo njihovog rada koje, što se mene tiče, pre svega terapeutsko. Znači, karikatura izazove inicijalno smeh, ali iza toga ja zapravo imam neki oblik mira i nirvane. Jer mislim da njihovi radovi, osim što su fenomenalni kao karikature, oni su takođe i vrlo precizne skice za portret, jer glavni junaci tih karikatura zapravo izgledaju kao što izgledaju na tim karikaturama. Oni ne izgledaju onako kao što ih vidimo u medijima i kao što ih čitamo u novinama. To je loša slika, to su smetnje u slici i tonu. Oni zapravo izgledaju onako kao što ih oni predstavljaju i događaje oko njih su zapravo onakvi kakvi su na karikaturama. S te strane, ja sam neizmjerno zahvalan, jer probudiš se, kažeš, još sam tu i nisam sam. Hvala vam. Nikola. Vrlo često smo pričali ovde da li karikature teraju na smeh ili na plač. Ja
mogu da vam kažem da svakog utorka između 11 i 12 kada stigne Petričićeva karikatura za naredni broj u našu redakciju unosi jedno novo raspoloženje. Ako smo se imalo dvoumili da li je naslovna strana za sledeći broj preterala ili ne, da li ima smisla ili nema smisla, nakon te karikature sve dileme padaju u vodu, shvatamo da je to ništa u odnosu na hrabrost koju iskazuje Petričić. Tako da jedno veliko zahvalnost dugujemo i njemu što Nin u poslednjih nekoliko godina izgleda tako kao što izgleda, jer sa takvim saradnicima mnogo je lakše raditi. I takođe to važi i za veliki, ja se ovde osjećam kao maltene ovaj, da održimo jedan prošireni redakcijski sastanak. Osim gospodina Žilnika, ja ne znam, i gospodina Čuturila, da neko nije bio na našim stranicama, nadam se da ćete i vi biti. Hteo sam da pitam, karikaturisti nemaju problem sa materijalom za svoj posao, za svoj rad. Kako je sa muzikom? Da li je ovo vreme u kojem živimo inspirativno za muzičara? Trebalo bi da bude. Ja sam pre 4 godine napisao pesmu Neko kao ja i evo vidiš dokle sam dogurao. Sve je jasno. Čika Mile, kao neko ko je 12 puta pisao Vučiću i kao neko kome taj isti Vučić odgovorio i tako dalje, jel? Nije šta odgovorio. Mislite, kako njegov dan izgleda kada pogleda ujutru Koraksovu ili Dušanovu karikaturu? Pa i on se slatko nasmeje, samo što kaže ti radi svoj posao, ja ću svoj. I ide sve. Ne obazire se on ni na šta i ni na koga. Nije. On ima svoj cilj, može da gazi preko leševa i ide dalje. A ja imam jedno zadovoljstvo da sam čuo Koraksa kad je jednom rekao da će ga ipak nadživeti iako je stariji. Imao sam to zadovoljstvo da prisustvujem jednom razgovoru gde to je bilo u sklopu one predizborne aktivnosti u vezi izbora u Beogradu. I da ne širim priču, obraćanje gospodina Koraksa gospodinu Draganu Đilasu. Kažem mu ovako: Dragane, podržavam te iz sveg srca, ali molim te, radi tako da mi uskoro ne postaneš pacijent. Što je mene oduševilo. Treba voditi računa. A naravno, moram da podsjetim i sebe i sve vas. Iz ranih 90-ih godina jedna Koraksova karikatura gde je Slobodan Milošević, naslovna ličnost, drži dvocevku iz koje se puši tek opaljen metak, pored njega Vojislav Šešelj u liku lovačkog psa koji donosi lovinu. To je bila meni fantastična da kažem metafora na ono šta je sve morao Vojislav Šešelj da uradi da bi bio u milosti Slobodana Miloševića. Hvala Koraksu. Jel može? Pa da, ispalo samo da se promenio gazda, u stvari pas je isti, jel? Tako ispada. Marko, evo pričamo da nekako i stavimo tačku, pričamo sve vreme o karikaturama, o smehu i tako dalje. Da li su karikature, da li je ta satira nama jedini preostali vid borbe protiv ovog režima? Evo, izvoli, a imaš. Nije, mislim, kad bih rekao, problem je u tome što živimo u vremenima u kojima treba zaista biti pametan i paziti šta pričaš. Sad to možda čudno zvuči kada ja to kažem, ali zaista postoji određena granica gde ne treba biti glup i treba shvatiti kakav je protivnik i zapravo ne treba protivniku davati sve na tacni. Kada gledam ono što rade Koraks i Petričić, to deluje kao neprekidna kanonada. Sada kad sam vidio ovog Vulina, znači izdrogirani ludi Vulin ide pored vojnika
i to je savršena slika i mi stalno možemo da ponavljamo slikama ili rečima šta se dešava, ali kada je reč o borbi, to je nešto sasvim deseto, o pravoj borbi, o borbi koja može da sruši ovo zlo. Tu ima raznih metoda koje nam stoje na raspolaganju, a bojim se da nijedan od njih nije da pričamo o njemu sa ove pozornice. Tako da možemo samo da se nadamo da će se stvar rešiti relativno mirno. Da će, ja imam, patim od jednog osjećaja da od nas ne zavisi ništa. Da mnogo više zavisi od onih koji su postavili monstruma koji je trenutno na vlasti, a nisam siguran, pošto je on zaista uspeo za ovih 6 godina da upropasti sve što je mogao i da nas dovede ispod ivice, ispod dna, mislim da zaista moramo da čekamo, moramo se obratiti starim dobrim teorijama zavere i sačekati da neko donese odluku da ga pusti niz vodu. I onda mislim da će stvari da krenu ipak malo lakše i malo brže. I iskreno rečeno, osjećaj koji imam mi govori da je njegov pik prošao. Ali svi znamo da su takvi likovi najopasniji kada krenu nizbrdo. Prema tome, zajebancija je jedno. I sam, ja sebe ni ne gledam kao satiričara, ja vrlo jakim epitetom, znači satiričar uhvati pa napravi, ni ti Kulačine nisi satiričar, on ma ti kaže. Znači, satiričar uhvati pa napravi foru od nečega. Ja im jebem majku ovako iz duše, zato što ih mrzim iz dna duše i zato što je to, nažalost, u ovom trenutku jedino sredstvo kojim raspolažem da se borim protiv njih. Izazivam ih da vidim da li će neko nešto da mi uradi, da li će na neki način da mi vrate. A bojim se da su mi vratili unapred, tako što su takvi kakvi su došli na vlast pre 6 godina i od tada moj boks meč sa njima verbalni traje. Ali da se ne zezamo, ja sa svojim lajanjem ne mogu da učinim ništa. Mogu šta više samo da im pomognem. Može taj moron da kaže, eno, pogledajte šta Vidojković sve priča o meni, kakvi me sve imenima naziva na šabačkoj televiziji, pa pričajte kada ja ovde ne postoji sloboda medija. Ja bih onda mogao da pričam šta sam sve doživljavao i kakvu blokadu sam doživljavao od medija do tog trenutka dok nisam načisto ispizdeo i sebi ukinuo sve granice kada je reč o obraćanju i kada je reč o nazivanju. Neko reče, u stvari, da ovakav režim može samo jakim epitetima da se, da ovakvom režimu može samo jakim epitetima da se suprostaviš. Ne bih rekao da možeš bilo kakvim epitetima da mu se suprostaviš. I ja se bojim da sve češće samom sebi izgledam kao dvorska luda. I ti isto. A i vi isto. Evo, vidiš da sedim. I to je cool. S jedne strane, ali bojim se da nismo dovoljno efikasni kada je reč o rušenju ovog režima, a bojim se da nećemo ni biti efikasni. Ja onako najiskrenije, ovako tu smo, našli smo, pa mogu da vam kažem što ja mislim. Mislim da od nas neće mnogo toga zavisiti. Ali eto, u nekoj budućnosti kad se ovo sve završi, moći ćemo da se kučimo kako je to. Uradili smo nešto, a to već neće više ni biti bitno. Svi ovi što ćute će u tom trenutku da se probude i reći će, ja sam bio protiv njega sve vreme, se sećaš kad sam ti na jedno večeri, naravno slagaće, ali ta će nas već pregaziti, ta plima novih pobednika, kao što se desilo i posle 5. oktobra, a gledali smo ih kako nam jebu majku sve ovo vreme, eto. Šta reći? Novi optimizam je. Novi optimizam je. Eto vam novi optimizam. Hajde, dohvati se mikrofona da odjavljujemo polako ovu našu... Nisi mene poslednje trebalo. Znaš, nije trebalo, stvarno što... E, sad ću ovde, ovde ću kod Janka. Čekaj, Marko. Kable do ovde može da dođe. E, dobro, te ovde Kulačin.
Ode. Ode, pa dobro, nema veze. Shvatio je da je borba uzalovna. Jeste. I odlučio oba da odustane. Ali naravno da nećemo odustati. Ovo je novi optimizam. Tribine i narednih 4 dana ovde u Šapcu. Ja bih zamolio naše cenjene goste da ostanu još malo, da uzmemo eto, za Radio Televiziju Šabac jednu kratku izjavu svakog od vas. Sale, ja ćemo evo, da to učinimo, pa ne bilo vam teško, jedno minut, dva da izdvojite za Radio Televiziju Šabac. Hvala vam puno svima da ste večeras došli ovde. I samo jedna mala stvar. Mi koji ostajemo ovde, ostajemo da vodimo svoje bitke i da se borimo na naš način kako znamo i umemo, a vi svi koji ste došli večeras u Šabac, uključujući i naše goste, pozivam da negde u vazduhu uhvatite ovaj pelcer slobode i da ga odnesete u svoje krajeve. A Kulačin je sad jedan breakdance dole. Ajde. Evo, hvala i vidimo se sutra u isto vreme, prijatno. Hvala vam puno.